Pratite kanal Glasa javnosti. Danas smo u poseti jednom izuzetno zanimljivom, reći ću, umetniku, neću reći slikaru, Miši Kravcevu, zato što Miša nas je ugostio u svom stanu koji je jedno svojevrsno umetničko delo, da tako kažemo, ali se on, pored slikarstva, bavi i raznim drugim stvarima. Tačno. Pišete knjige, proučavate svet, život i sve ostalo, pa ćemo mi pokušati danas da popričamo ili bar da zagrebemo po delu svega onoga što je sastavni deo vašeg života. Hajde da pokušamo. Prvo, Kravcev, to je rusko prezime. Zapravo u originalu ja sam Kravcov. Ali to je ono sa kvačicom. Tako da su oni naši, ja stalno ističem, to su oni naši birokrati na šalterima koje Nušić još davno opisivo. Neko je to stavio u Kravcev i gotovi, tako da je dosta Kravcev. Da. Znači, Kravcov je skraćenica od Krasavicov. Sin lepotice. I stvarno moje babe bilo... Jel jeste? Pa svi smo porodici dosta držali tradiciju. Znači, i moj otac, i moj deda, i moja bivša supruga je bilo zaista... Sve su bili jako zapažene. Majka moja. Koliko vas je to odredilo u životu, u slikarstvu? Ajde da krenemo od lepote žene, pa onda se to prenelo... Lepota žene je posledice, to je nešto što... Pa mi svi volimo lepo, mi svi težimo lepo i stremimo lepo. Vi ste primetili da ja nikad ne slikam otkinute glave, ništa ružno. Pa ko stremi tamo i koga to zanima? Ali slikate aktove? Volim aktove. Je to lepota? Volim aktove, između ostalog, naravno. Slikam sve ono što volim. Mi svi stremimo ka onome što je lepo, mi svi stremimo ka onome što želimo, što nam još nedostaje. Neko kaže lepota je oko posmatrača, nije, lepota je u nama, lepota je svuda oko da. Šta je lepota? Ako mi zažmurimo, mi ćemo zažmuriti ako je lep zalog, ako je lep poljubac, ako je lep trenutak. Mi ćemo tu lepotu imati iz polja i iznutra. Ali nas nešto ružno ne može privući. Ako se slažete sa mnom. Ja. Moram da krenem ovu priču od momenta slikarstva, odnosno živimo u Srbiji gde se smatra da se od umetnosti jako teško živi. Vi ste zapravo veoma zapažen umetnik kako u svetu, tako i kod nas. Nije tačno da ljudi ne izdvajaju novac za slike, slike se kupuju. Slike se kupuju i predaju. I tekako. Ajde nam vi recite. Slike moraju da se dopadnu da bi se kupovali i predavale. I vi ne biste nikad poželili nešto što vam se nije dovoljno svidjelo, tako. Jedno vreme se je establishment napravio da samo oni moraju objasniti šta je dobra slika, šta nije, i tu je negdje došlo do Ćorća Kaka. Bila je legendarna urednica politike, kulture, Živković Mirjana, ja sam je mnogo volio, bili smo odlični prijatelji, ali ja sam se uvijek raspravljao s njom. Tvoj elitizam, Miki, će te odvesti u stranputicu i celo slikarstvo. Slikarstvo je show biznis kao što su i svi ostali javni posao. Ne, mi moramo biti elitisti, mi ovo, mi ono. Ja se ti ne slažem. Šta znači show biznis? Kao što je sve u 21. veku otišlo u javnost u dve reči. Tako i slikarstvo moralo otići svojim putem. Ako me razumete što hoće, kaže, ja nikad nisam teo da budem nerazumljiv i ja smatram da je nerazumljivo jednako loša. Smatram da slikarstvo mora biti dostupno, da je nešto što je javno zanimljivo, što mora biti predstavljeno široj publici na način koji je adekvatan vremenu u kome živimo i da se ne možemo ponašati kao uvređene balerine zbog nekih starih vremena koje su bile drugčije. Ja sam slikao i 93. i sada slikam to što je napolju korona i što je napolju bio rat. To je njihov problem. Svako nek radi svoj posao. Ja ću gledati da živim što bolje ja mogu i da živim što udobnije pri tome. Sad, slike koje su dobre, one će se dopasti. Ja imam jednu vrlo prostu definiciju. Dobre slike koje se dopada, loše slike koje se ne sviđa. I kraj priče. Kako će vas dovesti do toga? To je moj i to je zanat. Da li ću bojama, da li ću linijom. U akademiji se više ne uči, koliko vidim, forma linije. Ja sam imao sreću, moja tetka je bila dosta dobra slikarka, jedna moja baba tetka i obe su u muzejima. I čitava ona generacija, Milić, Mića, to su bili njeni ispisnici. Mi smo živjeli u Rajeću kod Kalemegdana da sam je rođen. Imao sam prilike da me zaista vrhunski slikari uče slikarstvo od malih nogu 4. godine. Što je velika privilegija. Oni su me zaklinjali da nikada ne upišem akademiju. Ali ja sam od njih naučio valer linijom i naučio sam da slika mora održati pažnju, da linija ne smije pobeći sa slike. A vidim da mnogi sadašnji kolege to pravilo kao da im niko nikad to nije ni rekao.
Kad krenete da slikate, šta je to što vas opredeljuje? Prvo za temu, drugo, je li to neki unutrašnji poriv? Kako uopšte jedna slika nastaje? S obzirom da dok smo se pripremali za ovaj razgovor, shvatila sam da vi vrlo brzo završite jednu sliku. Kako je to moguće? Pa to je neka vremenska kapsula. Ja kada slikam, ja ne znam koliko je sati. Jednostavno ne znam, ponekad je prošlo mnogo vremena, ponekad je prošlo malo vremena. Ja sam tada u nekoj svojoj poslovnoj dimenziji. To je poriv iznutra, to je jednostavno trenutak, to je nadahnuće. Ne umem da ga objasnim rečima. Često puta sam se gledao moje slike i pitao se kasnije, Bože, da li sam ovo ja uspeo da uradim. Jeste zadovoljni kad gledate? Retko kad. Uvijek mi se čini da je moglo bolje. Ja strašno poštujem onaj moj potez iz jedanput iz lakta, iz ramena, ako me razumete što hoće kažem. Smatram da je u vreme fotoaparata, kompjutera i svega toga, uvijek sam bio protivnik cickanja, lickanja, napornog rada. Smatram da je naporni rad protiv čovjeka. Smatram da je ono što izbraja humanost u ljudskom, upravo ni trenutak inspiracije koji se ne može ponoviti. Znači, uz dužno poštovanje svakom simfonijskom muzičaru. On je repetitor, on nije umetnik. Umetnost je nešto što se može uraditi jednom i što se čak ne može ni ponoviti. Jel to znači da nema popravki na vašim slikama? Način na koji ja slikam je otprilike takav. Ja slikam neku vrstu uljnog akvarela na akvarelu. Meni je veoma lak akvarel, nekada sam slikao jako puno akvarela. Akvarel je poznat po tome što ako pogrešite vi možete da ga bacite u kantu. Ja slikam tako da ako bi napravio grešku, to više ne može biti ta forma. Mora biti jedan potez i on tačno mora doći na svoje mesto. Ja slikam neku vrstu kroki, malo što sam to nazvao mišeistički kroki. Zaista upravo to što slikam, taj moj poseban stil, to me negdje izdvojilo u svetu. Mnogo njih mi je rekli inostranstvu da sam ja jedini u svetu koji slika taj stil koji slika. Meni to bilo čudno, pa sam rekao, pa bilo bi lepo da svako slika svoj stil, zar ne? Ako se slažete sa mnom, ali mislim da je moj stil slikanja nastoji iz mene samog. Sad, moja životna neka logika je da nema kompromisa. Kompromis služi za saživot sa neprijateljima. Meni ne pada na pamet da živim sa neprijateljima, pogotovo sam sa sobom unutra. Neću nikad ništa raditi što mi ne prije ili ću se potruditi da toga bude što manje. Kako ste uspeli da dođete do gomile izložbi u svetu, Venecija, Pariz, sad će vam biti izložba u Atini? To je za neke naše umetnike gotovo misaona imenica. Kod vas to ide kao normalan sled. Ne, ono što je interesantno kod mojih izložbi to je što su to plaćene izložbe gde ja dolazim na gotovo na ključu ruke, jer me pozivaju na ta mesta gde ste veoma jake manifestacije. Pa bio sam primećen, jednostavno su me primetili, uvijek bi neko video te slike negde, uvijek je. Ja imam kupce na svih 5 kontinenta. Gde vas nađu? U stvari na svih 6. Kako vas nađu? Pa slike same nađu kupce. Jel se oglašavate? Živimo u vreme moderne tehnologije. Jel koristite društvene mreže? Imam sajt, ja ću ovu emisiju svakako staviti na YouTube, uz vašu dozvolu, naravno, na moj kanal. Biće i na vašem kanalu i ponekad je to dovoljno, a nekada ljudi jednostavno dođu vide, postoje ovo, nekad vidi na društvenim, znači neću lagati, predao sam mnogo slika sa društvenih mreža, ali svako kad kupi sliku sa društvene mreže, oni mora da dođe da lično vidi. Slika se ne može predati online. Je se desilo nekad kad neko preko društvene mreže dođe da kupi sliku, pa kad dođe u ovu oazu svega i svačega, promeni mišljenje pa kupi drugu? Nebrojeno mnogo puta. Jedna slika kolibrije koja je 3 puta prezivala kupci, svaki put bi kupci odlazili sa više drugih slika, a kolibrije bi ostali. Onda sam ja na kraju prestao, onda sam ja na kraju prestao da prodajem te kolibrije kao jednu jako vrednu sliku za moje financije, za moj budžet pred svega, ako me razumete. Ta slika završila u Milanu na kraju. Jedna bankarka iz Milana je na kraju uzela, ali to je bio trenutak u kome sam shvatio da trebam da je predam. Ima umetnika koji se teško ili nikako odvajaju od svojih slika. Jeste vi jedan od tih? Evo, bit ću potpuno iskren. Ima par slika koje sam sklonio negde i koje čak ni vama nisam pokazao. Da skloniti onu koju ću ja da kupim. Pod obavezno. To smo se dogovorili. Dobro, to je ovako javno čisto da kažemo, da ja budem sigurna. Roman, kako se uklapa u sve ovo? I odakle uopšte taj poriv da se sa četkice u ruku uzme
pero, da tako kažemo, odnosno olovka i da počne da piše. Čitav život, ja sam naštao da budem pisac, a ne slikar. Od malih nogu. Ne čitav život, ali od malih nogu. Čitav život, smem sigurno, čitav život sam bio neko koga je privlačila arheologija, istorija i sve ostalo. Čitav život je poznajem, ljudi misle da ja poznajem astrologiju, ne, ja poznajem i numerologiju, ja poznajem svaku staru nauku u smislu stare aleksandrijske škole. Dobro. Znači, ja sam jednostavno hermetista malo šireg znanja nego što je to sad uobičajeno. I ne volim da ističem to znanje, zašto sve sadašnje nauke došle upravo iz te jedne nauke. A pisanje je nešto, ja umem da se izražam, mnogo se bolje izražam pismeno nego usmeno, jer ja pričam onako kao što govorim na ulici. Ja mogu da pišem svakim stilom. Kao mali sam napisao Proleće jednoglavata, da sam imao 19 godina za noć i pa ta knjiga je jako dobro prošla, da sam napisao Velmera, Raznosači ideja, imam sagu o zvezdi. Ceo život sam pisao priče o harfi. Od 94. sam i počeo sa pauzama, sad sam je završio na proleće ove godine. Imao sam sve vreme u glavi roman Hram belih konji. Hram belih konji 1, 2 i 3 je roman koji počne na Atlantidi, ali ne bih mnogo pričao o njemu, jer svako prepričavanje jednog takvog romana može napraviti medveđu uslugu samom romanu. Oni koji me prate, oni će znati, oni će ga pročitati i onda molim njih da oni pričaju o njemu, jer ja, to su rečenice koje ne mogu ja da izgovorim, a i ne želim da ih izgovorim, kao što nisam hteo ni za Lava. Za Lava su mi poredili Lava sa Malim princom. Uz dužno poštovanje, Lav nema veze blagi sa Malim princom. Meni se ta komparacija nikada nije čak ni dopadala, iako bi to delovalo da je to bilo malo klejevski s moje strane. Niti je bilo s moje strane, niti ja mislim da on ima sličnosti. Čak Mali princ i nije moja omiljena knjiga. Ko je? Nomadi sa severa, James Oliver Kerwood. Na primjer. Ima ih više, naravno, nije samo ta. Postoji Kolevka za macu Kurta Vonnegata, koje meni, jer to je više remek delo prevoda nego pisanje. Po nekom mom mišljenju, ali okej. Hram belih konja si imao naslov radnju tačno, međutim, sad se je napisao u roku od, znači, to je delo koje mi izletalo kao Lav, znači, to će biti oko 300 strana i nešto to mi izletalo, na primjer, za 7 do 10 dana sam napisao ceo roman. Upravo tako, jer jednostavno eksplodiralo iz mene. Priča o harfi, nastanak religije, nastanak bele rase, civilizacije, sklapanje jezika, mnogo etnologije, mnogo svega. Priča o harfi je spora. Priča o harfi je za one ljudi koji vole da podvlače, koji vole da ističu pametne misli, koji vole da... Ili tamo je svaka rečenica takva. Hram belih konja je brz kao Indiana Jones. Ali tu nisam propustio da istaknem nešto, a vi ste ljubitelji konja, pa ćete me razumjeti. Evo, zapalit ću cigaru. Hvala. Konj ima muška prsa i ženske sapi. Da. Ja ću posle izvojiti jednu sliku koju ćemo posebno slikati, za to možete staviti sve tu za ovu priču. Ja tu znam kao slikar, kada konju izbacim prsa, kada mu samo malo bolje naglasim prsa, on će biti konj. Kada mu naglasim sapi, on će biti kobila. Jedina životinja koja nema bičoliki rep, nego kome kosa ponos, raste iz repića ili iz kundalinija je konj. Upravo onaj ponos kosa koji ide na sve strane, kao što život ide na sve strane. Kao što je prvi najstariji simbol u hermetici bio munja koji spaja nebo i zemlju u trenu. Tako je konj bio, to su prepisali kasnije u Beču, u svom poluznanju i tako dalje. Bog Poseidon nikada nije bio bog okeana, nije bio bog šume. Ili nekada sve bila šuma koju su ljudi kasnije iskrečili. U toj šumi živjeli su i konji. Smatra se po najstarijim tradicijama da je konj dar Boga Poseidona ljudima koji ih podsjeća da su dve polovine jedna. Kasnije je to iskvarila priča o Kintauru. Poenta je samo u tome. Da konj ima dva pola u jednom i da pokazuje da si bez jednog pola ništa ne može. Ja lično uvijek ističem, ja ne znam koji je pol važniji, samo znam da si bez jednog ne može. I to je otprilike to. I to je otprilike neka ideja Hrama belih konja. Ali ja sam to upakovao naravno mnogo lepše i mislim da je to, prosno čitavci će sami vidjeti. A priča o harfi, zašto harfa? Zašto je glavni junak od svog imena do svog pronalaska, u stvari pronalazi harfa s određenim brojem žica, 7 žica koje predstavljaju 7 sfera, ali molim vas da pustimo čitavci da to pročita, sad sam na opasnoj ivici. Dobro. Onda ćemo da se vratimo na drugi deo stvari kojima svi bavite, arheologija, etimologija, praistorija. I to se ne može izdvojiti, niti se arheologija može izdvojiti od etnografije,
niti se lingvistika može izdvojiti od astrologije. Svako slovo, svaka nota, svaki broj, sve ima tačno svoje mesto u kosmosu. I uvijek volim da kažem vreme, ovaj moment je prošao, ovaj je prošao, nikad više nijedan neće biti isti. Dobro. Znači, u svakom će biti mutacija. I mi stalno idemo nepoznatim, sa poznatim u nepoznato. I upravo zbog toga mi me oduševljavalo par puta. Šta je znanje uopšte? Šta znači odrasti? Ako odrasti, znači budi kao svi mi i nema više pitanja. Pa meni to ne pada na pamet. Jer mi se svi plašimo onoga što ne znamo. I nas sve privlači ono što ne znamo, naravno, ako imamo svest i duh, ako smo ljudi. Pupa švaba se plaši svetla. Neke zveri se boje vatre. Ali mi smo ljudi. Mi možemo da svoje znanje prenesemo ne samo endogeno, već možemo i egzogeno. Što je od nas napravilo one stvoreve kakvi jesmo. I zato smatram da je, ja želim da saznajem što više mogu, da bi me što manje toga plašilo. Ja ceo život želim da saznajem. Ako odrasti, znači budi kao svi mi, nema više pitanja. Pa onda meni ne pada na pamet da odrastem na taj način. Kažete da bi saznali mnogo toga, da bi se što manje plašili. Šta ste saznali iz preistorije? I zašto i danas, kad proučavamo taj neki istorijski tok, ili postoje skretanja ili laži, šta nas to plaši, što nas dovodi do istine? Ima dosta politike, ima dosta laži, ima dosta lenjosti, ima dosta toga. Ljudi danas nemaju vremena da razmišljaju o tome. Ali mi smo svi dovedeni u apsurd. Znači, ja kad sam bio mali, mene su učili da svet jako, jako ozbiljan. Ja sve vreme mislim da mi živimo jednom, verovali ili ne. Pa zar ne? Od kad ja znam za sebe, od znači polovina 20. veka, ona druga polovina, do sada svet je bukvalno, verovali ili ne. I to je zaista tako. A poenta je samo u tome što ja sam uvijek razmišljao nekom svojom glavi. Ja nikada nisam, recimo sve što sam obišao i proučio, ja nisam čitao šta je rekao taj i taj. Jesam, ali ne tako. Ja sam prošao sve arhive, prošao ta mesta, osetio ta mesta, pogledao. Znači, priča da je Neretva bila plovna reka i da je tamo bila Troja, to je bila interesantna teorija negde 81. druge, meni malo van pameti. Neretva kao plovna reka ne pije vodu. I nikom iz Meksika to ne može reći da je ona plovna reka. Da je došao i video, on bi znao da ona nije mogla biti plovna reka. A gde je mogla da bude Troja? To je bilo upravo tamo gde je Šliman otkrio. I Troja nije mit, Troja je postojala, to je bilo jedno vrlo važno strateško utvrđenje koje je naplaćivalo prolaz. U jednom vremenu takođe dekadencije koje je počelo da pada, kao i sva ostale vremena, kad se par civilizacije promenili i zamenili, kada je pao Stari Krit. Kada su pali trgovci sa Starog Krita koji su putovali brodovima do Indije i do Amerike, donosili duvan u Egipat i slikali sve egipatske freske, slikali kritski slikari. Da li su Srbi Trojanci? Srbi su deo plemena koji spada u Etrurce, kako ih neki sada pogrešno nazivaju, i oni jesu i Trojanci. I to jeste bio taj narod. I taj narod je naseljavao čak i more, jer uzmite samo figurice sa Kiklada i figurice iz Lepenskoj vire i Vinčija, i mislim da dalje nije potrebno. A to što se to religijom nije moglo objasniti, to su već druge priče. Postoji vrlo lako otkriti šta je matrijarha, šta je patrijarhat, vrlo lako otkriti kako se oni smenjuju. Nekada davno, cijela Evropa je bila jedna velika hrastova šuma. Hrastova šuma? Da, hrast je bio najrasno, pa to možemo vrlo lako otkriti. Nauka sa analizom tla to danas može lako utvrditi. Kasnije čovjek krečio tu šumu. U toj šumi je bilo iz početka više ženki nego mužijaka, iz prostog razloga je trebalo da nas bude više. Kao što postoje 4 strane sveta, 4 godišnje doba, 4 elementa, tako postoji 4 osnovne rase, bela, žuta, crvena i crna. Bela rasa odgovara vodi. Bela rasa dan dana želi da zavlada, da prekrije tlo. Kao voda. Voda nema ravnotežni položaj. Gde god vidi svoju slabu tačku, ona cela kreće tamo. Nasuprot crnoj rasi. Crna rasa je telo, materija. Recimo, belac ne može nikad imati telo kao crnac. Niti crnac može imati volju kao belac, ako me razumete što hoće da kažem. Jednostavno je zapisno. Crnac je ritam. Telo. Belac je energija. Žuta rasa, centar prostora, faktor konvencije maksimalan. Njima kad se dignu, oni jednostavno dođu u hordi do Evrope kada hoće svi razmišljaju kao jedan, kako je potrebno. Kao centar prostora koji na sve strane šalje zrake. Sad crvena rasa je najinteresantnija po meni. Da, je ona najmanje eksponirana. Pa ona je skoro i nestala, ona je skoro u genima ostalih rasa. U jednom trenutku na svijetu postoji samo 3 rase.
Jer svet je 4x3, a 4x3 je 4 elementa u 3 faze. Ali će se svet promeniti nestankom? Svet se stalno menja. Svet se stalno menja. U kom smislu da li će se promeniti? Pa u svakom smislu, pošto sad smo upravo svedoci toga da svet počinje da se menja. Neki od nas mogu, neki ne mogu da vide i predvide. Neki su uvek mogli, neki nikad nisu mogli. A to što neki sada pokušavaju da namerno skrenu svet u svojem smeru, i to se uvek dešavalo onoliko koliko su ti neki to mogli. Ja neću sad o priči religije, recimo samo ću pričati jednu anegdotu kad sam bio jako, jako mali. Dobro. Moja baba želela da me uči veronauku, imao sam 3 ili 4 godine. I kao svaki dobri unuk, ja sam tad bio ujutro, ne pila kafu, ja sam se uvalio kod nje u krevet, jer da počne me uči veronauku. Tačno se sećam scene, stara dnevna soba u Rajićevoj, jer ona nije živjela kod nas, ona je bila baba tetka koja bi gostovala pa nekad. Ja sam strašno volila kad bi ona bila tu. I to je bilo ono vreme komunizma i sad ona meni priča o Isusu i tome. Ja postavim jedno pitanje ovako vrlo spontano, kaže, pa kako neko može da umre ako mu zakuca šekser u šakiju stopalo, toga se ne umire, zar ne? Ona se zbuni, onda ona nastavi kako sam žrtva i opet presečem se pita, ali ja nisam teo da sam žrtva zbog mene, ja bih ga sprečio. I to ona prestaje da me uči veronauku i tako dalje i tako dalje. Mnogo kasnije sam došao do kremanskih, do ovih, izvinite, samo mi je mozak u trenutku, do onih glinenih pločica, podsjetite me, iz 6. veka pre nove ere koji su stvari evanđelja. Mnogo kasnije sam shvatio, se mi to i ponavljaju kroz prirodu, mnogo kasnije sam shvatio da je današnje hrišćanstvo u stvari sublimacija mitreizma i nekih istočnih religija i tako dalje i tako dalje. Onda sam shvatio da sve ide u krug. I da su uvek neki gurali nešto i da je to kasnije prihvateno ili ne. Znači, stara religija imala jednog Boga. Uđite u starem Egiptu u hram. Vi ćete vidjeti, na ulazu će biti kip iz zida sa malim Horusom u naručju. Na plafonu će biti Oziris kad se uđe unutra. Uđemo danas u našu crkvu, u našu katoličku, bilo koji. Dole će biti kip Bogorodice sa malim Isusom, gore će biti lik Isusa. Pantokrator. Svodi se na isto. Sveta Petka, Sveta Bogorodica, te crkve su uvek u dolini. Na vrhu su uvek muški hramovi. Jako je lako. Znači, i dan danas postoje muški i ženske religije koje su bile sve vreme tu, iako ja i dalje govorim da ne znam ko je pol važniji. Samo uvijek postoji jedan Bog koji je dvopolan i dva načina koji mit Ra i mit Ar. Mit od ozdo na gore i mit od gore na dole. Recimo, priča o Prometeju je klasičan mit Ra ciklusa. Dok je priča o, recimo, o Mojsiju koji sa neba dobio pločice, obrnuta i tako dalje i tako dalje, ako me razumete. Znači, malo postoji nerazumljiv, ja potrudit ću se da pojasnim. Ne, veoma je razumljivo. Potrudit ću se da pojasnim. Znači, uvijek je postoji, u svakoj religiji postoji, znači na staroegipatskom ptah znači sve. Kao što sja na staroslovenskom znači isto to. Kao što su Turci imali taj jezik sa ž, š, će i ć, što se može lako protumačiti u pisanju. Kao što su imali oni iz Lepenskog Irana, što ste me pitali malo čas. Ali da se vratim na tu religiju sada. Znači uvijek su matrijarhati nastaju u dubodolinama, u pećinama, dok su hramovi neba na vrhu planine imali muška božanstva. I u tim sukobima religije. Obično bi jedan pol nadvladavao jednom trenutku i tako u stvari pravio da se više pojačava onaj drugi pol. Jer mnogo ženske energije rađa stvara muškarca. Mnogo muške energije stvara žena. Dan danas mi imamo dva načina. Piše se s leva na desno i s desna na levo. U ovom našem, gde je nastala civilizacija. Tamo gde je zavladao muški princip, tamo se piše s leva na desno i pita se ko ti je otac. Tamo gde je nadvladao ženski princip, piše s desna na levo i pita se ko ti je majka. Život i dan danas u haremu potpuno podređen ženi. Neka mi priča ko šta hoće, ali to je to. Dan danas na zapadu. Žena ne postoji u brzini, u akciji muškog pola i kretanja, odnosno vode i energije, jer to predstavlja energije. Otprilike je tako. I kako bi neko sada, neka kataklizma uništila svet, neko bi, na primjer, 25.806. godine napisao da su stanovnici 21. veka bili mnogobožci, da je Hrist bio vladar Panteona, glavne božanstvo bili Sveti Đorđe, Sveti Nikola
i tako dalje. Isto kao što su neki arheolozi napisali za starije vremena. A ja sam jedne moje knjizi upravo u harfi, ja sam počeo rečenicom kada bi recimo arheolozi 25.602. godine iskopali Zvezdin stadion, oni bi napisali ovdje je bio hram boga fudbala. Krajem 2. milenijuma nove ere naročito se razvio kult boga Džaje, sa levom nogom već od desne, što vjerojatno predstavlja ritualno kruženje svetog kursa evra. I to je sve potpuno tačno, ali to nema blage veze sa istinom. To je onaj način tumačenja istorije koji mene nervirao celo života. I ja nisam stajao dok ga nisam proučio do kraja. A da bi ga proučio do kraja sam morao poznavati prirodu u svim segmentima i svim naukama iz kojih su nastale današnje nauke. A ja nikad ništa nisam naučio u školi, ili me to što su mi oni utuljavali u školi u glavu jednostavno nije zanimalo. Ali sam sa mnogo elana učio i želeo da saznam ono što je mene zanimalo i to je otprilike to. To je to. Ono što vas zanima, to je horoskop. Između ostalog, čula sam da pravite sjajan horoskop. Hvala. Gde se to uklapa u sve ovo što ste Pa za horoskop je potrebno veliko znanje, zar ne? Sad. Koja znanja vi uklopite kada pravite nečiji horoskop? Da li je to samo ono kretanje zvezda ili vam... Ne, ja moram vidjeti genetsku strukturu ličnosti, šta je prevagnulo gde, šta je napravilo šta, moram vidjeti i egzogenilne. Nažalost, mi danas gledamo samo endogenu genetiku, ne i egzogenu genetiku. Jako je bitno s kim se družio moj otac, s kim sam se družio i ja, i tako dalje, i tako dalje. I to su neke stvari koje mogu da skrenu sa tog klasičnog puta. Jel to sve može da se čita u horoskopu? Pa ne može sve, ali na način na koji ga vi čitate? Velika većina da. Postoji nagađanje, naravno ja ne volim da pričam kada nagađam, volim da pričam samo kad sam potpuno siguran, ali praktični horoskop, ono da sam ja učio horoskop iz novina i sa televizije, i ja prvi ne bi verovao to. To je broj jedan. Ja znam da je to nauka, ja znam da je to deo jedne jako velike nauke, da je to samo segment nauke. A opet pitanje da li će nekoga ili neku zvati neko tog dana ili ne. To nema veze toliko sa horoskopom, koliko sa titranjem ličnosti, koliko sa psihološkim stanjima. I to je otprilike na nivou, kao kada bi me neko pitao, ste li slikar, jesam, da li biste mi okrečili tarabu? Otprilike je to da onako uprostim. Da. Ali da li može horoskop da nam kaže šta nas u budućnosti čeka? Može naravno da nam da predispozicije i smernice. Ja sam mnogo puta dokazao. A sve što volim da nadobudnim astrolozima koji drugčije to posmatraju dam svoj horoskop. I da ih pitam šta mi se desilo sa 16 godina. Onda su oni čudu kako sam ja živ, kako ja postojim. A u stvari meni sa 16 godina ništa nije desilo. Ja sam samo ispačen iz gimnazije. Samo? Pa dobro, odnosno na aspekte kako stoje. Da. Ne, to je komplikovanija priča. Ja sam ima razredno koji je bio takav kakav je bio, a ja malo nisam podnosio takvu vrstu autoriteta i onda sam ja njega zvao telefonom noć pred pismom iz govornice da mu umro otac i to uradio tako dobro da on zaista otišao da sahrani oca, mi smo izgubili pismeni. I naravno nije bilo interesantno da to samo ja znam, to je trebalo da svi znaju, pa smo tako izbacili školu, dobro, Bože moj. Ali mi se ništa nije desilo drugčije. Ništa mi se više od toga nije desilo. Ja uvijek govorim, ne pada mi na pamet da mi se desi više. Toga nije mi padalo na pamet. Nije mi padalo na pamet da se razbolim, nije mi padalo na pamet da mi se desi to i to. Kad kažem to, ja govorim o svesti. Ne o podsvesti, nego o svesti. Jer svest nas vodi. To znači da svest može lako da odredi svest nas može odvesti tamo gde je mutacija onoga što ne možemo vidjeti u sadašnjem trenutku. Ako ja uzmem onu vrelu šoljicu kafe i pijem i ona mi ispadne iz nekog razloga, ja ću pustiti da se šoljica razbije, ali će moje telo brže nego što ću ja smisliti, zauzeti onaj položaj ili pokret koji će mene što više moći spasti. Mi smo ovde kod mene u dnevnoj sobi bezbedni, ili tako? Možemo lepo da se naslonimo, ali kad bi ugrizili žicu sa strujem, kad bi se zaletali glavom u televizor, kad bi se bacili kroz prozor, mi bi i tekako ugrozili život. Ali nama ne pada na pamet da to uradimo. I ako bi se sapleli i pali, opet bi samo naše telo i cela naša svest to presekla na najbolji mogući način. Zato je svest veoma bitna. Zato je mutacija veoma bitna. U tom smislu, kada govorimo o svesti i o manifestaciji na naš život, mnogi smatraju da je dobar život samo kada nam se dešavaju dobre stvari.
Kako bi mogli da definišete bol i neke bolne, ružne stvari koje nas dalje vode kroz život? Koliko nas one određuju, koliko su bitne, kako ih prevazilazimo ako u to uključimo i horoskop kao neku vrstu predviđenja i svega toga? Pa sam bol ja lično ne volim i ne mislim da on, i ne želim ga baš previše puno. Mada, hvala bolu, on će mi javiti da nešto nije u redu. Ako sam se zapustio, ako sam na sram putici, on će mi tekako javljati da nešto nije u redu. I loši momenti su momenti koji nas upozoravaju. Mi imamo vremena da sija sunce i da pada kiša. Ali mi svi težimo onome što je lepo. Ja sam imao mnogo godina i mnogo puta sam dokazivao da se ružno ne mora dešavati ako pasimo. I da sreća nije slučajna. I onog momenta kada mi uđemo u sebe, pitanje je kompromis, ono što sam pričao malo čas. Razlika mene i drugih ljudi je samo u tome što ja nikada nisam pravio kompromis. Ja ne minut radnog staža, nikad u životu nisam radio za nekoga, ja nikad u životu nisam trpeo. Ja danas neću raditi sliku po narudžbini, bez obzira koliko bi mi neko na to ponudio. Jer mi ne pada na pamet da moje misli pakujem u kutiju i adaptiram po nečijim limitima. I ako mi prođemo te limite, ta sama mutacija će nas voditi u bolje kao što nas vreme vodi u bolje. I to se neće dešavati. Recimo, zdravlje je vrlo bitna stvar mutacije. Tu postoji volja. Lekari će se teško razboleti, zar ne? Jer su na stepeniku više, na klackalicu su više u odnosu na pacijenta, razumete što hoće kažem? Dobro. Nauka danas nije dobro proučila smeh i plač. Evo, možda će bol bolje objasniti preko smeha i plača. Smeh je razmjena napona dve tačke vodopada, pri kome se gornje tačke energije naglo silazi u donje. Plač je obrnut. Mala beba plače kad se probudi, ne zato što je boli, nego zašto ne zna, zašto je prazan telefon bez informacija. Ponekad dete plače kada traži pažnju. Ali to je također poziv u pomoć od ozdo. Ako je i dete palo i udarilo se, ako je samo možda neće plakati. Ako je sa starijima, plakat će svakako. Jer će mu trebati više pomoći. Šta je smeh? Mi se ne smijemo u vicu što su Pandur, Plavuša, Mu i Hasu ispali duhoviti. Ne, nego zašto su oni ispali totalni idioti. Ako vaše prijateljice nosi novu belu skupu buntu, saplete se i padne u baru, ali se nije otkutlja glava ni za ulici, nije parče nogi tamo, parče ruke tamo, vi ćete plakati od smeha. I neće se operacije vršiti vaš smeh, nego njen bes. Ili kad bi se ona osmehnula, oni bi se po zakonu spojenih posuda iznivelisali. Životinja nema osmeha. Bol je nešto što treba da postoji, ali treba i da nas osvesti. Znači, ja se slažem da postoje loši momenti koje treba vidjeti. Dobro. Lično više volim da to bude, na primjer, u neko drugo nego na mom. Kao što volite i vi, kao što voli svako zare. I evo, smehnuli smo se jer smo sada došli u tačku iznad tog mesta tu. I zato je smeh jako dobra stvar. Jer sami misli su talasi. I ti talasi su uvek klackalice. I samo čovjek može da osmeha niveliše gornji i donji nivo više od životinja. Životinje drugčije. Jer sam jedna zebra ili antilopa, ona je brža od leoparda. Ona bi na olimpijadi odrala. Jedno 20 metra bi dostavila. Ali leopard je prepadne pa je pojede. Razumete? Da. Samo čovjek može da prenese taj strah i znanje na taj način da može generacijama egzogeno da prebaci. Kao što su šake su egzogena varijanta, stopala su endogena varijanta. Šake su, ja sam slikar, ja sam puno pričam ruke, meni je jako teško da sada, kao što je bio Raša Popov, na primjer. To su ljudi koji jako puno koriste ruke da pričaju. Kao i moj veliki drug Milivoje Bašić, bokser, recimo, koja je jedna velika duša, široka, sa kojom se ja često savjetujem, on isto jako puno koristi ruke, ne zašto je bokser, nego zašto je romantik. A stopalo je po Michelangelu remek delo Božje arhitekture. Mala beba ima ravne tabane. Kad mi počnemo da stičemo svest, stopalo se podiše i pravi svod. Sad, ako bi taj svod bio kao mostarski most, to znači to tikva bez korena koju preci ne zanimaju ili koja se potpuno udaljila od predaka. Ako stopala ostala ravna, to znači jasno svima i preci meni plus ono što sam samo ja. I ako mi moji preci ne bi dozvolili da ja uđem u novo, ja bi ostao da usta Banlije. A ako bi ja krenuo negde, ja bio bandogla, moje stopalo bi otišlo jako visok ris. Jako je prosto. U stvari u prirodi sve piše. Da. Znači, poenta je da je sama ta, recimo,
Sve što sam učio iz prirode, strašno volio onaj stari zabavnik, naravno, koji me obrazovao. I stari, ne znam da li ga sećate, školski program koji je bio na RTS-u. Onda bi se ja probudio, pio kafu i gledao školski program, mi je dao razne asocijacije, ponekad i odgovore, ali najčešće asocijacije da bi ja razmišljao zašto je to tako. Onda sam počeo da pratim oblike, zvukove, boje. Ja mogu da mi postanje objasnim preko boje, jako je lako. Evo recite mi, koje su 3 osnovne boje? Slobodno. Žuta, plava i crvena, tako. Ja od njih mogu da napravim sve ostalo. Imamo odsustvo boje, prisustvo svih boja, to su bela i crna. Crvena je došla iz crne, zašto? Ako bi ja stavio belu u crvenu, dobit ću roze, potpuno drugu boju. Ako bi dodao crnu u crvenu, ona će ostati crvena. Naša zemlja je iznutra crvena, naše telo je iznutra crveno. Crvena je boja koja privlači pažnju, koja nam izvlači oči iz dupla. S druge strane, boje neba su plave i žute, boje svetlosti su žute, boje nebe tamne ili svetla plave, tako. Zelena boja koja je kontra crvene. I mešavina plave i žute. Smaragdna boja je upravo boja dnevnog neba i zvezde ili sunca, kada se pomeša. Kontra te smaragdne boje je brn sijena ili pečena sijena, ona boja zemlje koja je otprilike između 23. i 45. paralele gde je ona najplodnija. Kao što vidite, sve piše u prirodi. Nekada davno suva ispucala, suva zapaljena zemlja i prizvala prvu kišu. I to je spoj neba i zemlje. Zašto nam zelena odmara oči? Zašto nam dolazi na noge? Ona se kreće ka nama, dok nas crvena izvlače oči iz duplji. Da li biste vi jeli plavu hranu u tanjiru? Nekad je hrana plava, neubuđena, nekvarna, ona se ne može jesti. Da li je žuto nešto što vlada prostorom? Definitivno. Ubojite zidovi žuto i poludećete. Da. Nećete znati da je centar. Jasno. Sve piše u prirodi. Pošto sve piše u prirodi, trenutno živimo takav život da nam određeni ljudi, ajde da ne kažemo ljudi, ali korporacije ili već ko, oduzima tu prirodu, pokušava da je uništi i da čoveka kao pojedinca što više izmesti iz te prirode. Kakav može život da nam izgleda ako nam se to desi? Ja sam se malo šalio na tu temu, pa sam u jednoj priči baš, koju ću možda objaviti iduće godine kratke, napisao da očekujem da se uvedu kacige sa kiseobaveznim kiseonikom koji će naplaćivati. Ali ja se nikada nisam šalio kad sam pričao o svemu, pa se ni to nisam našalio. Mnogo je tih mera koje oni uvode zato što smatraju da je nas previše na zemlji, a da se nismo proširili na ostale planete, kao što pokušavaju da kažu u ostalim filmima. Zato gure i tu priču o gej brakovima, o svemu. Ima malo i toga. Ali u ovom ne vremenu postoji i ne skolastika, koja nije protiv prirode, ali i više od toga, kao što je bi rekao Orwell. A ja bih dodao, sve su gluposti jednake, samo su neke gluposti jednaki od drugih. U ovom trenutku ja njima ne mogu ništa. Ni ja, ni vi, niti bilo ko. Moje da se adaptiram i da živim moj život kako god ja mogu i što bolje mogu. A pošto oni nisu stvarali prirodu, ili priroda stvarila njih, ja stalno očekujem kada će priroda da kine, kao što se više puta dešavalo. I meni kad se malo nakupe neki bacilići i tako to, i baktericija kinem, pa to izbaci njim velikim delom napad. Mislim da će priroda tako raditi jednom trenutku da će to biti to. Upravo na starom Kritu, a to je običaj s jednog mnogo starije kontinenta, oni su imali igre sa bikovima, jer bik predstavlja simbol majke zemlje i bikovi rogovi su znak teritorije i pripadnosti teritorije. Te igre sa bikovima su u stvari simbolizovale pobedu civilizacije nad prirodom. A najstrašnije je to što je to upravo bio običaj jedne civilizacije, jednog naroda koji je 2 ili 3 puta doživio veliku kataklizmu, zadnju na ostrvu Santorini ili Tera, kako su ga oni zvali u to vreme. I onda su prestali da to na neki način slave. Ako me razumete šta hoće kaže. Priroda je jača od nas. Mi prirodi ne možemo ništa, ne stvorila nas, ne mi. I protiv prirodno ne može opstati. Ali ja nisam protivnik tehnologije. Neko može reći da betonski stanovi zrače, ok, idi spavi u pećini, dobit će reum. Nemoj koristi kompjuter, živi na štapi kanapa, ćete pitati kako će živjeti. Ja volim sve ono što je čovjek napravio, jer sve što je čovjek nekada napravio sa željom da drugim ljudima bude bolje. Neke stvari tače, neke nisu. To što neki mangupi, namjerno ću koristiti taj izvorno ciganski izraz mangupi, to je ciganska reč, ja ne znam da li ste znali to. Ne.
Neka manguparija pokušava da zaista učari kao što svuda pokušava. To je razlog zašto nikad nisam volao da radim u kolektivima, u firmi, u ome i u ono, ili zašto sam želeo da razmišljam svoje glave. Isto tako, postoje ljudi koji žele da usmere svet u svom pravcu. Mi sad i glupo da pričam o teoriji zavere, niti ću reći da postoji, niti ću reći da ne postoji, to jednostavno svi znamo. I to je glupo i da pričamo dalje. I ta tehnologija je otišla mnogo u tom jednom pravcu u kome se ljudi kontrolišu. Ok, neka, ali ljudi i dalje misle. Dokle god mislim, ja postojim. Dokle god postojim, ja ću biti deo prirode. Dokle god sam deo prirode, mi svi zajedno smo jedno. Kraj priče. Da. Do kada ćete slikati konje? Ima ih nebrojano ovde. Ja moram da primetim da na vašim slikama, po mojoj nekoj oceni, su ta dva glavna motiva, to je ženski akt u nekoj korelaciji sa konjima. Ima jedan serijal gde su to uglavnom plave slike, to ćete mi objasniti zašto. Ima i narandžastih. Koje su prve, koje druge i šta nas sledeće očekuje? Nemam prvi i drugi slike, imam slike po inspiraciji kako mi doću. Ali slikate 15 plavih slika kad uđete u plavu varijantu ili ne? Ne, nikad nisam naslikao više od 4-5 recimo. I uvek poželim da pređemo neku drugu boju, to je zanimljivo kod mene. Ja zaista koristim sve boje. I mislim da zaista kolorit nešto, čak i kad idem plave slike, čak i u 2 boje kad idem, ja se trudim da nijansam i koloritom. Moje slike je veliki problem što ih je mnogo teško preneti fotoaparatom. Jer ima suviše nijansa, ne postoji moje slike, znači svaki milimetar moje slike ima drugčiju nijansu. I jako je teško slikati, odnosno fotografisati. Dokle ću slikati konje? Ne dokle ću slikati konje, ja ću slikati dokle god mi to bude predstavlja zadovoljstvo. Onog momenta kada mi to bude bilo teško ili naporno, ja ću to prestati da radim. Dokle god mi sve ovo što radim bude prijelo, ja ću to raditi. I to je jedini odgovor koji ću ikada dati. Konje volim, voleo sam i mislim da ću voleti i slikat ću ih. Jer ja konje mogu mnogo bolje da izrazim one segmente prirode koje želim da izrazim. To što slikam više ženske aktove nego muške aktove, logično, to je stvar nekog mog ličnog opredeljenja, mog ličnog usmerenja, šta ću volim lepe žene. Nazovimo to moje slabošće. Recimo tako. A ove ostale slike, svaka boja ima tačno svoju priču. Vi ste čuli ste je malo, ja tačno znam šta znači svaka nijansa. Ja neću nikad slučajno koristiti nijansu, niti senku, niti bilo šta. Ništa nije slučajno. Nema slučajnog u prirodi. Pogotovo ja koji dosta znam, ja imam i mnogo veću odgovornost nego oni ljudi koji ne znaju, zar ne? Jasno. Izložba u Atini? Izložba u Atini ona je trebala da bude ove godine, ali je odložena zbog COVID-a i mi se čekamo taj neki džep COVID-a. Ono što je jako bitno, jednog jako jednog jako uticajnog Grka, čiji je deda poklonio zgrade za Nacionalnu banku Grčke i ostalo. Njegov supruga će organizovati tu izložbu sa svojom prijateljicom koja je sestra jednog jako visokog njihovog funkcionera, a to znači da će spisak zvanica biti onaj maksimalan, onaj vrhunski kao na najvišim zvaničnim skupovima i zamišljeno je tako, oni će pozvati, već je dogovoreno, to je već i sređeno, tu izložbu će otvoriti gospodin Giorgio Grasso, jedan od glavnih selektora Venecijanskog bijenalea, na njihov poziv će doći tamo. I od te izložbe dosta očekujem. Mislim da će to biti jako lepa izložba. Trenutno, a inače iz Malera, trenutno se priča o nekoj izložbi u Moskvi konačno. To prva? Da, u Moskvi nikad nisam izlagao. I jedna u Beču koja bi trebala da bude interesantna također zato što bi tu trebalo da bude dosta VIP ljudi pa više iz sveta filma i muzike, ali uglavnom svetskih VIP ljudi i jet seta koji očekuju tu. Priki to je establishment i organizuje izložbu, tako da to očekujem. Ali to je sve nešto što će ići možda ne ove godine, tamo 2023. I tako dalje. Trenutno ne planiram izložbu u Beogradu. Mislim da nema potrebe, sasvim dobro prodajem i ovako, a izložba je napor. Jeste? Kada organizujete u Beogradu, on je veliki napor. Veći nego u inostranstvu? U inostranstvu sam stranac. U inostranstvu sam ne izvolite, više me poštuju. Uvijek vas više poštuju van svoga sela, zar ne? To se Isusu desilo. Da. Bio je ovo Miša Kravcev. Hvala vam puno na ovom gostovanju i očekujemo poziv za izložbu. Hvala vama i pozvaću vas kada budem štampao romane, veoma rado ćemo pričati duše. Hvala veliko. Hvala.